Evo nas sada ponovo na vodi. Tu su Đole i Bogdan, nisu nigde utekli i tako. Beograd na vodi! E, čovječe, da imamo neke lovačke puške, dobijamo patke. Neke patke? Uzmemo da lovimo ribe sa puškama, brate. Može. Stani, je li ima ovde pucanja? GTA trka, da. Ima. Ja. A brate, kako ovaj uvek prvi ovako se natakne? Pa imam start, brate. Kao e, držite mi shift, kako ide tako brže od mene? Ne e, držim. Pa ne držimo, sad držim ga. Sad držim ga. Pa daj, pa nema pucanja! Kako sam ga po glavici pukao? Pa nema pucanja s pištoljima! Ima, ima, ja što ti daj mapa, ti daj pištolj. E, sad ću ja da vam dam. Evo. Evo ga. Ćao, Đole! Ko je umreo to? Đole me puca po bubrege! Đole! Đole, pogodi ga, molim te! Đale, nema po bubrezi, bre! Pogodi ga u levi bubreg, da mu iscuri to malo peska što imao. Maši mu bubrege, čovječe. Bubreg! Alo, alo, alo. Umri više dole! Brate, ovo mi ide... Ja sam debelokožac, ne možeš tek tako. Ta maska te čuva, čovječe, ti nemaš pojma koliko. Koja, bre, maska? Bubreg je, bre, kako glavu. Nije mi glava u bubregu. Menjam pištolj. E. A mene ste ubili na početku i to je to. Pa da, pa reši se govana odmah na početku. Nikad to nisam ti još. Ljudi? Bok, luk imaš, jel ti više? Brate, nas da me ne pogađaš. Đale, pucaj ga bre! Brate, ja više vozim na pesku nego bilo gde. Brate, ja sam udario u šljivu. Kako šljiva u vodi? Pa udario sam u neki bagrem, šta je? Bagrem. A vidiš, medi mnogo ovde, meda će da bude ove godine. Pobeda, ljudi, pobeda! O, da bre! A samo jedan krug ima! Pa point to point. Pum bre, hoćeš još jednom ovo, jel smeš? Ne bi ja, Bogdane, žao mi te da gubiš. Bege! Skočio na kraju! Morao sam! Čekao što se udavi, čovjek. Da se okupa malo! Rekao, jebem ti život! Ajde, hoćete još jednu? Ma, igrat ćemo nešto drugo, Bogdanče. Evo. Ćut, nemoj mi srat više. A pazi, samo sam ja bio mrtav i to je to, vas dvojica, niko se nije poubio. Brate, mene je Đorđe... Ja ga pucam, da će čovjek da padne. Ispucam i bubrege, znači, nije jasno. Đole, moraš u teme da ga pogodiš. Klikni enter, Đorđe! Like for you! Hoćemo biciklete da vozimo. A nemoj, molim te. Hoćemo avione da vozimo. Nemoj. To može. Avione. Aviono, slomit ću ti krila. A koja je tu fora? Trka s avionima. A Đole kaže može s avionima, sad ćeš da sletiš u zgradu, pravo. A vidjet ćeš. Sad ćeš biti... A nisu helikoptere, su baš oni avioni, a? Pa ne znam, zavisi. Nikad nisam vidio helikopter trku. Ja sam, ovaj, kamikaze u ovim trkama. Pazi, tri kruga s avionima. Lepte pojo! Lepte pojo! Znači ovo neće se završiti skoro. Neki Jero da Hiro. Čekaj, čekaj. View joint players info, evo Jero da Hiro. Ajde, samo duđe pa, evo, može kick. Nema ga više. Kreti, kreti, kreti. E, izašao lik, izašao. A nije smjeo protiv nas. Ne može on to. Ne može, nije... Nije dostojan. Nije dostojan, jeste. Tako. Kad vidio taj veliki imena, ta... Kako su ovi avion? Šta je ovo? Lepte, pojo, šta je ovo crno, šta je ovo? Koji ćemo avion? Ne znam, e, hoćete ovo Velum? E, Vestra, Vestra. Vestra, a? Vestra, klik ćete dok ne vidite Vestru. Ajde, ja sam upalio Vesnu. Ajde, može. E, tako. Nije ja Vestra, nego Vesna. Vesna, ajde, vozimo Vesnu, ljudi. Ne, wow. Nisam uzdav boju, ne mogu tamo, e, to, etak. Joj, sad, ajde, sad kad zajašem Vesnu, bit će havarija. Ajmo. Kako vozim, normalno ili šta? Čekaj, na numpad, 8, 4, 5 i 6. Okej, okay, meni isključujem numlok, okej, okay, sad je upaljen. O moj bože, o moj bože. A daj, Luka najbolje vozi od nas svih. Čovječe, koliko ovo tehnu, ja sam imao najbolji start, ljudi! Pa Đole, tražio si trku, brate! Jeste. O, bože, ovo čudno. Pa samo ti... nemoj da udarate jednom drugom u krila, jer mogu da otpadnu. E, molim te, dođi vamo da te čokim, nek Đole pobedi! Čokim. Čekaj, okrećite avion, na planini gore je.
Ne mogu krenet, ne! Ne! Dobre! Ja izgubio sam orientaciju, počet ću! Brate, ne vozi ga loše ja! Ja se izgubio! Fight ovaj trik, fight ovaj stun! Pa, a udari Luka, nemoj to da mi se izbotavaš tu sred trke! Ovo je bio, ne može se vozi na kroz treške! Vozi prvi! O ne! Ko to puca? Te ja u džavo! Ode Luka! Nemoj da vozite naopak ovaj avion, nije dobro! Mnogo je čudno, nekako vetar me duo, nemam pojma. A šta pokušavaš ti Luka? A? Šta si pokušao, da se mangupiraš malo, a? Ajde! Ajde! Prestigao sam Luku! Bravo, Đole! Što si to po jaja, Đorđe? Sam ja kriv, ti pokušao drive ne... polut. Nemaš pojma, bre, za malo udarim u žice, brate, jel možeš da padne od žica? Nemeš. Ne znam. Nemere. Nemere. Brate, mnogo si nisko leti nekako. Pa dobro, pa... Opa! Oooo, kakav po! Ne mogu da udari žice, ne mogu, a? Opa, prvi krug! Koliko ima krugova? Tri? Brate, koliko si ti ispred nas, Bogdane, udariš? Pa, brate! Bogdane, klikni F za, in, za nitro. Aha. Klikni F. To je super boost. Nemoj, bre, pa to je bilo na početku snimanja, nema više F. Nema. A, slučajno mi iskopala keva, uzisavala sobu i nemam slovo F. A, pa kako ulaziš u automobile? A, pa na R, promenio sam. Aha, pa klikni R onda. A nešto mi se ne klikće. Pa ajde, Bogdane, moja si jaje, brate. Brate, nisam znao da ovako vozim avion, ja mogu da budem pilot. Ne možeš ti voziti. Ne do Bog. Ne do Bog. Ja da vas provozam malo, a? Jadi putnici, bukvalo. Ne, uuu, ne, nisam uhvatio sve. To jaje jedno otišlo. Prijem, jaje jedno otišlo, prijem. Koje jaje, Đole puko? Otiš. E, brate, kako? Sa krilom sam uhvatio. Brate, mnogo nisko se leti, bre, udarit ću jelku. Ne, ovo su palme, ne jelke, konju jelke. Padnem, bre, dobalim sovu sa grane. Kako da upalim turbo pojačivače ovdje? Na F, bre. Sad treba alt i delete u isto vreme. A ja mislim treba da izmišljam System 32 nekako. E, da, i to. Može i to. System 32 dobiješ boost. Opa, Đurđo! Ne radite to. Nemoj sad da radite. Ja sam fokusiran na vožnju, ne smijem da omanem sad. A ja je debelo, sad hoće da pobedi. Pa drali ste me tamo s onim motorima, ono, ali sad ću vam pokažem ko je pravi... Challenge, Bogdane, challenge! Pilot! Challenge, vozi na opačke. Oho, hoću. Čak, voziš na opačke, damo ti po 100 evra, ali mora da pobediš rku. A to je vid za vrapci i mačke, vozi ti na opačke. Ne, ne, čale pukom. A vozi se na opačke. Stvarno? E, a hoćete napravimo sljedeću epizodu challenge na opačke? A? Ja sam barem u stranu, o ne! Ja mislim da bi ta jedna trka trajala čitavu večnost. Brate, je, može, ali da nije ovaj avion. Majkin, ovo je očaj od aviona. Zašto si Luka bira ovaj avion? Ne mogu da ovati! Ja sam mislio da je onaj dobar, a prvi put vozim ovaj avion. Trebali smo da uzmimo onaj brate što sipa ono sa neba pšenicu, tad će prska one komarce. Aaa, prskalica. Prskalicu smo trebali da uzmimo, jok ovo. Bogdane, klikni S. Pa pega, neću ništa, klik će, jedva sam upalio num lock. Jedno sam upalio. E, ali ja krenuo, brate, se trkam s vama, neće leti gore dole, šta je ovo? Ja mogu da izađem iz aviona, tako? Mislim da ne možeš. Sad ćemo testiramo tu teoriju. Klikni F. Đole, nemoj da se zezaš, brate. Ne, teo sam sa padobranom da hvatam ono po sebi. Ja provazim kroz krugove, ide mi super, avion se ne prevrće i tako. Jao, rođače! Oh, oh, znate koji skill! E, Đole, možda ćeš biti DNF. Đole će da bude DNF sa padobranom. Ja sam tek, brate, tamo kod vode, evo, evo, kril, ne. Idemo sad, okrećam, ako se nekom povraća, jeb ga. O, sve... Ne, maša sam! Bravo, Luka! Đole, stigni ga! Ne, ja pokušavam da mi krilo pirće vodu, pirkne malo vodu. Đole pokušava, ne, Luka pokušava da ubije ribu. Đole pokušava da mu pirkne malo, ali krilo ne, ne mogu da uspem ovo. Koliko imaš Đole, koliko imaš vremena, sad ću ti kazati, sad ću ti brojati. Samo te pitam, što slećeš ti svaki put u vodu, jesi lud bre? Pokušavam da pirkne voda, majde bre! Ja mislim brate, zapucu mi GTA 5, replay, samo ponavlja sve isto.
Džole, ne voziš podvornicu, jebem te. Ene, ene, hoće challenge da radi, opa! A ne, ode krivo! Dobar, dobro je Džole, dobro je, drži ga! No! Zapalilo se jaje! Brate, to, tolika vozila ja dovatim avion, vidiš kad uvatim palicu, gotovo. Gotovo. Ja ovaj avion nemam pojma da vozim. Ali zapalilo ti se krilo. E, pogledajte ovo, pogledajte ovo. Op, uc, šc, uc, šc. Opa, Gangnam Style.